Pukla tikva u Šimanovcima. Nova sezona popularnog reality show programa Elita 8 samo što je počela, a pred kamerama je već pukla prva tikva. Nenad Macanović Bebica, iako je najmanje u Šimanovcima, ušao sa svojim izabranicom Teodorom Delić. Danas je iznenada okončao njihovu vezu. On je javno priznao da se kaže što je uopšte imao bilo kakav odnos sa njom, ističući da je Delićeva navodno 10 mjeseci glumila ljubav. Naime, tokom njihovog konflikta koji je eskalirao u pušionici, Bebica je pred svima jasno naglasio da je Teodora bila u potpunosti neiskrena, kao i da je lažno predstavljala svoje osjećanje, čak i u vezi sa njegovom decom koja su je jednom prilikom upoznala. Najveća greška koju sam napravio je što sam je odveo kući svojoj, da bi je doveo ovdje da mi je majku, rekao je Bebica. Hit, šta sam ti uradila? Upitala je Teodora. Šta ćeš u pušioni? Jel zato ne možeš da spavaš? Upitao je Bebica. Imam slobodu kretanja, rekla je Teodora. To je tvojih 10 mjeseci laži, rekao je Bebica. Ma da, baš sam ti lažno i bila sa decom i sve, rekla je Delićeva. Pa jesi, lepo sam ti rekao sve i za Mirelu i decu, rekao je Bebica. Trebala si ranije da raskrstiš sa njim onda, da ne ulaziš ovdje, ubacio se Terza. Pa nisam te prevarila, šta hoćeš, rekla je Teodora. Jesi, rekao je Bebica.